Dragi moji, Gordan Petrić je podneo ostavku na mesto šefa stručnog štaba FK Partizan. Imam potrebu da iskomentarišem i dam svoje skromno mišljenje na ovo sve. Međutim, krenuo bih od toga kako je on došao, zbog čega je došao. Setimo se Ilije Stolice, koji je dobio otkaz nakon samo 2-2,5 meseca na njegovom mestu šefa stručnog štaba FK Partizan. Ilija Stolica je hteo da primjeni neke nove ideje u taktičkom smislu, neke nove kretnje, otvaranja i tako dalje. Međutim, Partizan nije pokazao razumevanje za to samim tim što je dobio otkaz nakon 2-2,5 meseca. Jedna nova ideja koja želi da se implementira prosto ne može da se sprovede kroz 2 meseca, minimum 6 meseci što se tiče taktičkog nekog smisla i kao bitan faktor da bi igrači krenuli da ti veruju uopšte u ono što pričaš i ono što pokušavaš da implementiraš na terenu i van njega. Dakle, srpski fudbal i Partizan je samo jedan deo, jedna kockica celog tog mozaika koji nema strpljenja da pusti nekoga, da sprovede neke nove ideje i smatram da bi se izrodilo mnogo toga dobrog, ali na duže staze, ne na 2 meseca kako je Partizan očekivao. Nakon toga Petrić je posledica, po meni pozitivna posledica svega toga. Čuo sam neke komentare na početku kako je Petrić neozbiljan na konferencijama, ne stoji to treneru Partizana. Ja sam apsolutno suprotnog mišljenja, jer svako ko ima imalo inteligencije, smatram da je takva pronicljivost falila Partizanu i srpskom fudbalu pre svega, da to uopšte nema veze sa bilo kakvom neozbiljnošću i tako dalje, već čovek jednostavno na neka pitanja koja su tako šablonska odgovara kroz, da kažem, sprdnju, jer prosto tako izlazi iz te situacije i tako rešava jednostavno stvari. I smatram da je to falilo srpskom fudbalu, ta pronicljivost, duhovitost na konferencijama koje znamo da su postale mučne, dosadne, ista pitanja, isti odgovori, zna se šta ćemo da čujemo, na koje pitanja i tako dalje. Dakle, on je pružio nešto da čujemo novo i van te, po znacima navodnika, sprdnje, mogli smo da čujemo mnogo nekih pametnih stvari i ono što zaista čovek misli bez bilo kakvih floskula. On je, što se tiče taktičkog smisla, ne bi komentarisao puno, jer smatram da je imao dosta nekih grešaka, međutim, ono što ne može da se pojasni taktikom čime se ja bavim, makar volim da se bavim, a to je taj faktor da je on neizmerno prijao Partizanu. Dakle, igrači su prosto neki procvetali kada je on došao i nije istina da on nije imao autoritet. Autoritet nije samo ukoliko se trener dere, bezobrazan i tako dalje. Mislim da je i tekako bio autoritet svojom pojavom, samo na neki drugačiji način. Smatram da su ga i tekako respektovali igrači i smatram da je ta njegova blagost u rečima prijala igračima Partizana i ta smirenost. Sam Natko je izjavio da nikada u svojoj karijeri, a njegova karijera je poprilično duga, 34 godine, 35, igrao je za CSKA Moskvu i tako dalje. Dakle, nije imao trenera koji se u slučionici nije drao ili ti povisio to na njega. Dakle, smatram da je doneo nešto Partizanu što mu je dosta prijelo. Da li su to falili neki drugi faktori što se tiče same taktike? Verovatno da, ali to je već tema sama za sebe. Međutim, kada se sve stavi na neki tas, plus i minus, smatram da je i tekako prijao Partizanu u tom momentu. Ono što sam ja spomenuo pre nekih mesec dana, to je na Instagramu kome prati da očekujem da neće ostati, nažalost, trener Partizana još dugo. Zbog čega? Smatram da je mnogo pričao. Kada kažem mnogo pričao, mislim figurativno, mnogo pričao u smislu da je pričao ono što misli,
A što mnogima ne odgovara koji su već ušuškani u našem futbolu godinama, decenijama, na svojim pozicijama i tako dalje. Pod broj 1, ukoliko me pitate na što mislim direktno, mislim na to, snimio sam klip pre neka dva i po meseca gde je on rekao da ne želi bilo kakve tenzije između Zvezde i Partizana, čak i kad su sa druge strane brda bile neke izjave i tako dalje, on je rekao da želi da sednu svi zajedno na ručak i da pričaju i da želi takvu atmosferu ma šta god čuo sa druge strane brda. Dakle, uopšte nije hteo da upada u bilo kakve vatre, sukobe, već totalno kontra. I sad mnogima će zvučati čudno, ali to prosto mnogim ljudima u zemlji u kojoj živimo i generalno na Balkanu ne odgovara, već im odgovara konstantne podele, sukobe, jer prosto narod koji je zajedno i koji je osvešćen sa njim se ne može manipulisati, tako da svaka podela je nekim ljudima koji su mnogo iznad nas dobrodošla. Petrić je baš neko koji je predstavljao nešto suprotno i to je nešto što mi je bilo sjajno. Sada spominju neke van fudbalske stvari, ali ukoliko pogledamo širu sliku, sve je to deo fudbala. Druga stvar, Petrić je, koliko znam, pre nekoliko dana podržao upravo Vidića. Rekao je da svi treba da stanu i da je to normalno, prosto da Vidić takva ličnost u najboljim godinama, a pun ideja, volje, želje, tek završio UEFA-ine licence i on se zove sprema već godinama. Dakle, nije mu sad palo na pamet tek tako da se prijavi na to mesto. I on je podržao tu ideju kao neko ko je iz suparničkog kluba. Dakle, totalno je pokazao neki zdrav stav, što opet je bolo oči. Dakle, sve to kad se sabere, smatram da je svojom pojavom, svojom rečitošću, odmerenošću, ali tačno ono što treba da kaže i da gađa u metu, upadao mnogima u oči. Dakle, ja mu nisam prognozirao da će ostati još dugo na klupi Partizana i upravo se to, nažalost, i desilo. Eto, samo sam teo da dam neki šlagort, ima tu još puno detalja, šta je sve preuzvokalo da ovaj Petrić da svoju neopozivu ostavku i šta se tu sve dešavalo i šta se tu dešava. Međutim, samo sam hteo da napravim mali uvod, a želim pre svega da čujem vaša mišljenja o svemu, o ovome što se dešava. Ljudi, to bi bilo to, a mi se vidimo vrlo uskoro. Ćao!